Dobar dan, dobrodošli u moju kuhinju na moj kanal Domaćinski s Markom. Dragi moji domaćini i domaćice, evo, posle slanine ove sušene u frižideru se nisam ništa snimao, ali evo sada je prilike da vam pokažem kako ćemo, kako ću danas napraviti pečenje u rerni, pečenu kremenadlu u rerni sa koskom. Znači, evo ovako, pogledajte kako to lepo izgleda. Pogledajte koliko to malo masnoće ima i pokazat ću vam kako ćemo to da uradimo. Prvo što treba da uradimo je, evo ovdje, ne znam koliko možete da vidite, sa strane ovih rebara što su ostala, polako skidamo ovu opnu, jer ta opna kada se ono ispeče bude onako gumenasta i nije ukusno. Sljedeće što radimo, sad mnogi od vas će vjerovatno reći da ima tu pečat, to treba obrezati. Ne, ovo je pečat od grožđane boje koja je jestiva i ono će prilikom pečenja nestati. Tako da sada šta radimo je to da ovaj komad mesa, nemojte ga prati, ali uzmete ovako ubrus i lepo prebrišete, ali samo sa strane kože. Kada smo tu radili, idemo sa zasecanjem, ovako na otprilike neke parčiće od centimetar i po do 2. I kad smo ovako lepo zarezali ove parčiće, na tada je red da ih posolimo. Lepo, ajde ovako je zgodnije da okrenemo. I lepo u svaki ovaj prorez ubacimo soli. Sada bi bilo dobro da ovo prenoći. Međutim, mi nemamo vremena, to jest ja nemam vremena za to jer ostajem sutra za ručak, a sutra sam i na poslu, tako da ovo ide odmah u rernu. Sada lepo okrenemo ovako, sa ove strane, pa lepo posolimo i ovo. Dragi moji, kad smo lepo ovo usolili, sada prelazimo na sljedeću stvar, a to je pleh u kome ćemo peći sve ovo. Idem ja da donesem pleh pa se vidimo kasnije. Drugari, evo kada smo lepo ovo napravili, znači uzeli smo pleh, uzeo sam jednu rešetku, možete koristiti rešetku od šporeta, a možete staviti dole i na pleh, odmazati pleh pa staviti na pleh, možete staviti letvice neke, bukove, pa staviti meso na to. Ali ja imam ovu rešetku od nekog starog roštilja koji se više ne koristi, pa ona taman lepo pasuje i iskoristit ću nju. Evo ovako, s tim što ću je pomeriti ovako skroz gore da bi kasnije mogao onu moču da uzimam i da prelivam ovaj komad mesa. Šta nam je sada sljedeće na planu? Svaki ovaj prorez, ne znam koliko možete da vidite, uzimamo svinjsku mast i ovako lepo utrljamo. Sada ćemo malo okrenuti, pa ćemo malo premazati i ove strane. Kada smo to lepo sve završili, vraćamo na ovu stranu, lepo kožu podesimo, ako se malo negde izvitoperila, i uzet ćemo ovako soli i ovako odozgo po koži. Tako, ništa više, znači jedan prstohvat i ovako lepo razmazati. To kada smo završili, dodajemo u pleh dodajemo 250 litara vode, jer pleh ne sme da bude suv. I umotavamo aluminijumskom folijom, idemo u hladnu rernu, jer nemojte rernu zagrevati pre pečenja mesa, zato što se meso prilikom kada uđe u vruću rernu skupi i onda se to sve užilavi i neće da bude mekano. Znači idemo u hladnu rernu na 180 stepeni, spustite dole, ako vam je jak šporet, spustite na maltene na najdonju rešetku, da bi to lepo
moglo u foliji da se peče nekih sat vremena, sat i po vremena. Inače, ono zlatno pravilo, ukoliko se meso peče sa koskom, ide sat vremena po kilogramu mesa. Ja ovdje imam skoro 4 kg mesa, tačnije 3 kg 760 grama. Znači ono bez 3,5 sata ne može da izađe iz rerne, nije gotovo. Ja to idem sve da odradim, da umotam u foliju ovaj pleh, da ubacim u rernu, upalim rernu i onda se vidimo za sat vremena kako to sve izgleda. Drugari moji, evo nakon sat vremena smo izvadili naše pečenje iz rerne da vidimo kako to izgleda. Skidamo foliju, vodite računa jer je dosta pare. Evo pogledajte, sad nećete moći da vidite baš dobro. Vidite kako je to lepo. Pogledajte, ono se lepo peče. Znači ne diramo ništa. Eventualno sada možda da probamo da ga ovako ubodemo sa strane i da ga ovako na ovu stranu okrenemo. Evo ovako. Samo da ga prevrnemo da ono, tako. Da se malo peče i sa ove strane. Sada šta radimo? Sada ćemo ga ovako politi sa nekim pivom. Znači slobodno prelite preko njega. Evo ovako. I sada vraćamo foliju i idemo u rernu na još sat vremena. Gurmani moji, evo sad izvadili smo posle 2 sata tačno pečenja u rerni. Sada ponovo ovo naše kremenadle okrećemo ovako. Evo ovako. I šta radimo? Uzimamo, ovdje imamo mešavinu, malo soli i onaj ostatak piva. I četkicom lepo premazujemo. Evo ovako lepo. Po ovoj koži. Da bi dobili lepu hrskavu koricu. To jest kožicu. Sada kada ovo lepo premažemo, vraćamo meso u rernu. Isti položaj, ista temperatura, samo što vraćamo bez folije. I pečemo nekih pola sata da to lepo zarumeni. Onda se vidimo kasnije. A možete i ovako uzeti ovu moču i ovako malo preliti. Prvo preliti s ovom močom, pa onda preliti sa ovom mešavinom piva i soli. Ovo predivno miriše, kad bi mogao da vam prenesem samo taj miris koji se osjeća i koji se širi iz ovog pleha. Sada ćemo ovo polivanje češće raditi, pošto nemamo foliju. Znači ovako nekom kašikom ili kutlačicom ili nečim, može i manjom kašikom, nije problem. Evo ovako lepo po ovoj kožici. Tako. Sada ga vraćamo u rernu na pola sata, isto sve, znači ista visina, ništa ne podižemo, samo sve radimo isto, samo bez folije. Drugari moji, evo izvadili smo ovo, da pogledamo gde smo, šta smo, što se kaže, i taman ćemo malo da ga prelijemo sa ovom močom i vraćamo ga u rernu. Vraćamo ga u rernu na još pola sata. S tim što ćemo poslednjih 15 minuta da pojačamo temperaturu u rerni na 220-230 stepeni, u zavisnosti koliko je rerna jaka. Svo vreme ga zalivamo, premazujemo ga. Evo ima i ovdje ovog piva slanog
tako da bit će ovo pravi delikates, nema šta. Dragi moji domaćini i domaćice, evo pečenje je gotovo. Nakon 3,5 sata izvadio sam ga iz drevne jer je ono savršeno pečeno, čujte ovo. Savršena kožura, mekano je kao duša. Evo sada ću vam ovdje pokazati ovako. Sočno je, mekano, masnoće skoro da nema. Ja ću ovo da služim hladno, ostavit ću da se ohladi pa ću ga sutra lepo iseći, složiti u oval jer imam neke goste. Tako da, evo ovdje sam odvojio parče da vidite kako to izgleda. Ovako rukama ću. Koliko je to mekano i koliko je to sočno. Savršeno. Tako da, dragi moji gurmani, ukoliko vam se svidao ovaj video, pritisnite like, komentarišite, delite, podelite sa prijateljima da oni naprave. Na kraju krajeva napravite vi sami za sebe, za vaše prijatelje i za vašu porodicu. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Tako do tada veliki pozdrav.